Ako je poezija kći neba, a pesnici govore jezikom bogova, onda je mladi daroviti pesnik Marko Milošević miljenik i izabranik i neba i bogova. Muze su bile nesebične kada su mu dar za poeziju dodelile. Rođen je 7. oktobra 1981. godine u Jagodini od oca Miladina Mašinbravara iz Dragova u Levaču i majke Milanke, ekonomiste, rođene Dukić iz Ravnja u Mačvi. Još od vrtića učestvuje na svim priredbama gde govori poeziju, peva i glumi. Sa 19 godina došao je u Beograd i poneo sa sobom dušu. Smatra sebe čovekom u pravom smislu reči, sve ostalo, kaže, nebitno je. Otac je ćerke Petre i sina Nikole, muž Ivane. Osećam potrebu da svojim stihovima proživim opet svoju prošlost, kaže Marko. Preživim sadašnjost, dočekam budućnost, ostanem kad svi trenutno živi odu. Osećam potrebu da živim i tuđe živote, drame i sudbine. Marko Milošević objavio je 3 zbirke pesama, organizovao je više desetina večeri poezije, snimio je 2021. godine prvi film poezije Pobeda sebe sa 26 glumaca. Sa suprugom Ivanom i ćerkom Petrom živi i radi u Beogradu. Ono što sam shvatila čitajući tvoje pesme, dobila sam na poklon 3 knjige, tvoje 3 knjige pesama, to je da si hrabar, da si svoj i da nikako nisi hteo da prođeš kroz život nezapažen. Jer sam u pravu? U pravu si. Verujem mi to, kao mali sam nekako donao odluku da će se znati za mene. Možda to zvuči onako malo egocentrično, ali nije. Zaista je tako, to je neki intuitivni osjećaj, jednostavno mislim da sam se imao rašta rodit. I kažu da hrabar se jedino sebe boji. To ja imam pesmu koja kaže hrabar se sebe boji. Zaista ja sam se bojao svega i svačega, više se ne bojim ničega osim sebe. I nekako imam želju da ostavim da ostane i nikome neće sprečiti na tom putu. Da, to se tako osjeća da si samouveren, ali nisi ti jedini među pesnicima koji su tako samouvereni stupili na scenu. Ima ih mnogo, znam. Među njima mnogo genijalnih. Da li misliš da će tvoje pesme pretrajati, da nisu podložne zaboravu? I ti imaš jednu pesmu gde kažeš jesam li ja pesnik ili emocija bolesnik? Ili od ljubavi tako, bolesnik. Da, šta to znači? Pa, vidi, nekako, mnogo je teško opstati kao i ostati kao pesnik u 21. veku. Taj trend je, proza je pobedila još u 19. veku, ja mislim, poeziju, i nakon toga se sve ta bitka onako razvodnjavala i snage nisu više mogle da se odmeravaju, ali nekako osjećam tu iskru vraćanja, pošto nam je bio Vaskrs bio skoro, to vaskrsnuće poezije, i to je nešto što me raduje. I nekako makar jedna pesma da ostane. Najveći pesnici naši koji su sada već pokojni, oni su imali svega 2-3 pesme koje su onako ostale da ostane. Sve ostalo je bilo ovako zapisano, ali pamte se po tim jednim, 2 ili 3 pesme. I sve te tvoje pesme nekako su oda životu. Ti kao da imaš potrebu da kažeš živ sam, tu sam, radujem se, živite ovaj trenutak, budite radosni. Preplavljen si tim pozitivnim osjećanjima, a nije ti baš tako lako bilo u životu. Barem kad počnemo ozbiljno da čitamo ove tvoje pesme, to možemo da shvatimo. Pa nije bilo lako, ali ja sam nekako svojim pesmama isprao sve to što mi je bilo teško. I ostalo je onako ono najtvrđija, to je ta duša. I to ti je ono kao kad se nahvata zemlja preko je ona voda, pa to spere sve to, ali ostane srž i ostane to što je čvrsto u meni. Neko sam to dobio čvrsto rođenjem, a nešto sam dobio i duše zrenjem. I onda je ništa, nekako ne pamtim to, pamtim sve, ali ne dotiče me, ne utiče to na moje raspoloženje. Ja sam učio svoju decu i sve oko sebe, da kad se probudim ujutro, čim otvorim oči, kažemo dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro, i onda tu nema više nikakve negative i ne dozvoljavam da utiče na mene bilo šta. Svaka pobeda je nekako snaga za dalje i sve što ih je više bilo, to me još više mi je davalo snagu i osnažilo me.
Kroz život dušom, ta prva zbirka, dakle u 21. veku koji je u znaku materijalizma, racionalizma, ti kroz život želiš da ideš dušom i došao si, kako kažeš ovde u biografiji, vrlo neobično napisanoj, na kraju doneo sam dušu u Beograd, ali tako? Tako je, došao sa dušom. Došao sa dušom u Beograd i opstao i uspeo sa dušom. Kako se to postiže? Pa ja mislim da sam ja čak i to što je materijalno uspeo da dobijem dušu. I to je zaista... To je zanimljivo. Ja svoj posao radim sa ljudima. Ja ne prodajem robu, ja prodajem uslugu. Usluga je nešto što zavisi isključivo od, naravno, kvaliteta usluge, ali od toga, od tih relacija s ljudima i od te neke možda socijalne inteligencije koja se, mislim, dobija više rođenjem. Ne može to se nauči. I to mi je pomoglo, ta duša mi je pomogla da mogu da stvorim, da opet dam dušu drugima kroz svoju poeziju. I jednostavno, išlo me u životu i kaže da se sreća zaslužuje. Znači, ja sam imao puno sreće u životu. Mislim da je sreća najbitniji faktor i u odrastanju i u to nekom adolescenskom dobu gde ti možeš u svakom trenutku da odeš i levo i desno. Ja sam nekako uvek išao pravo. A da si mogao da odeš i levo i desno, ti si izgubio oca, imao si samo koliko, 9 godina? Ne, oni su se razvili kad sam imao 9 godina, mislim tad sam ga izgubio. Izgubio sam ga mnogo ranije, pošto nije baš bio toliko upućen na moje odrastanje. A onda smo se vratili jedno drugom tamo pre njegovu smrt, kad sam imao 18 godina, kad se on razboleo. Opet smo se nekako zbližili, prepoznali i s 21 godinu sam ostao bez oca. Imao sam to opet Deju, koga sam nedavno izgubio, koji je bio ozbiljna figura u mom odrastanju. To je moj brat, povratim. Dejan Pavlović. Dejan Pavlović, da. Najbolji čovek koji se ikad rodio. Prošle godine je preminuo. I on je onako mi bio u tom trenutku odrastanja i otac, i brat, i drug. Onda velika žrtva moje majke, koja je sama sve to bez ičije pomoći u tim teškim 90-im sve preuzela na sebe i da ja izađem na pravi put. Tako da i to su neki faktori sreće, da imao ko da me usmerava. Ali divna je ta tvoja pesma posvećena ocu, tata, je li tako? Da, to je posebna pesma. To je posebna pesma, ali znaš na pamet bar jedan deo? Pa kaže, nekad baš poželim da si negde tu, ali znam, nećeš doći, kažu da si na nebu. I onda ima najbitniji deo. Da bar sada vidiš sin tvoj ko je praštan, kad ovdje ideo nisi, dok ovdje si bio, to važno, više nije. Nekako i uspeo sam da budem što ti nisi, da u dve zemlje što mrze se zbog rata, budem svoje deci tata. To su neki zaključci možda iz te pesme, da je sad ne bih govorio celu, koji su najbitniji. Ja sam ga oprostio, prešao preko svega i naučio od njega da ne budem ono što je on bio u tim nekim delovima. A opet dobio mnogo toga dobroga, to je izgled koji, pošto sam identičan on fizički, onda tu neku harizmu, pošto je on izuzetno harizmatičan i inteligentan, i dar za poeziju, pošto je on pisao pesme i čak smo nedavno, moja Ivana supruga je objavila zbirku njegovih pesama za moje rođendan, što me onako posebno dirnulo i što mi znači. A te pesme su bile negde onako u nekim fasciklama, ili tako? Da, postojala je jedna jedina fascikla, pošto je on to meni ostavio, to je bilo oštampano onako na mašina za kucanje, otkucano na papiru, i to je stajalo. Ivana je to našla, izdala, uradila korice, uradila lekturu, sve, izvršili smo to za moje rođendan, dobila u ponoć. I to je prelepo bio, ono, baš iznenađenje. Toliko toga želim da te pitam, ali ono, zašto sam ja zapravo tebe pozvala da budeš gost u emisiji Dok anđeli spavaju? Prvo što vidim, evo, pratim te danima, zaista si divan otac. Nikola je iz braka sa Anom, koja je Hrvatica, tako? Tako je, Ana Glavina. I vi ste se razveli 2012. godine. 2014. Nikola se rodio 2012. da. Posle si dobio Petru sa Ivanom, koja je farmaceut. Tako. Međutim, ono što je meni naročito privuklo pažnju, to je što si jako prisutan na društvenim mrežama i meni je krenulo, ja imam Instagram, imam Facebook, ali samo za neke moje potrebe, naravno, kada su emisije u pitanju, specijalno Dok anđeli spavaju.
Odjedno mi počinje da mi se pojavljuje poezija Marko Milošević. Poezija Marko Milošević. Ko je taj Marko Milošević? Dobro, ispostavilo se da imamo dosta zajedničkih poznanika. I odjedno shvatam da neverovatno koji broj glumaca, i to vrlo poznatih glumaca, izgovara tvoje pesme. I pomislila sam zaista kako si uspeo da okupiš takve ličnosti koji predivno zaista izgovaraju tvoje stihove. Jednostavno desilo se. Jedno jutro sam se probudio i razmislio, pošto sam imao već prvu zbirku spremnu kod sebe, razmislio šta sad ja izdam tu zbirku, to završi tamo na policama mojih prijatelja i to ostane tako nekako. Ja to nisam nikad, neka tako sredina. Ajmo mi da uradimo nešto drugačije. Ja tog trenutka dobijem ideju da moji prijatelji i poznanici koji su u tom trenutku meni dragi i s kojima sam se družio par puta pre toga, Dušan Kovačić, crnogorski glumac, Bane Popović, crnogorski glumac, Kičić, Tarik Filipović, da snime par mojih pesama i da to postavimo na te mreže da vidimo kako će ljudi da reaguju na poeziju. Jer pre toga sam čitao često u društvu moje pesme i uvek je bilo nekih reakcija, uvek tu neko odreaguje, zaplače ili onako vidim da mu se svidi i to mi je bio osjećaj da treba da ode ka ljudima to što pišem. I mi smo u roku dva dana otvorili Instagram, Facebook, snimili 4-5 tih pesama prvih. Ja sam već posle dva dana imao sajt poezijaživota.com, zakupljen domen, postavljen sajt, taj neki izvorni. I to je onda krenulo, naravno kako nikad mere u životu nisam imao, krenulo je da došao sam, sećam se, Ivan i rekao, sad će biti 50 glumaca. I onda su ti prijatelji glumci, svoje prijatelje glumce preporučili, pa sam ja nekima direktno pisao putem Instagrama. I to je onako pričao, možda za 2-3 meseca već smo došli na broj od 50. Je se to događalo sve za vreme korone? Tako je, to je avgust 2020. To je i pravi trenutak, to je faktor sreće, opet. Jer ja sam godinu dana pre toga hteo da izdam zbirku, nešto smo pogrešili u tim prelomima i ja sam onako digao ruke. I nakon toga krene korona, ja krenem da pišem, napravimo tu zbirku, to što smo napravili i u tom trenutku svi glumci slobodni. Niko ne snima, pozorišta ne rade, apsolutno pravo vreme da oni odvoje par minuta ili sat vremena da snime tu moju pesmu. I to odjednom svi obe ručke prihvataju, svima bude zanimljivo da im se nešto konačno desi posle toliko vremena mirovanja. I onda kreće i dođe do 100, pa sad smo prešli i 100, sad 140. I jedna neobična pojava, to je poetski film, koji je, eto i meni bilo zanimljivo prvi put ako nešto vidim. Kako je došlo do te ideje i nadam se da ćemo i pogledati, ti ćeš odabrati šta. Pa vidjet ćemo, ja bih odabrao par nekih delova pesama iz tog filma. Taj film je bio nekako prirodni korak dalje. Pošto kad smo došli do tog nekog broja od 80-90 glumaca, meni je već nekako izgledalo to kao oni snimaju se telefonom, pa ja volim kad se radi nešto, se radi onako na nekom ozbiljnom nivou. I Goran Kovačić je jedan pretalentovan čovjek, multitalentovan čovjek koji je napisao mnogo lepih pesama, profesor gitare, svirao je u Gitarsima, onoj grupi, pisao je Aleksandar Radović pesme svima. On je jednostavno taj svoj talenat i to za stvaranje pesme prebacio na stvaranje slike. I imao izuzetno dobru opremu, mi smo krenuli, isto je bila korona, sećam se, snimamo nešto gore u Zemunu i ne radi šaran, nemamo gde kafu da popijemo, pa su nam preko stočića onog davali kafe da popijemo, snimali smo Mike Damjanovića gore na Gardošu. I 26 glumaca prihvati da to snimimo, na 26 lokacija, snimali smo i u Zagrebu, snimali smo i u okolini Zrenjanina, snimali u Beogradu, plus neka priča moja koja prati hronološki moj život i te neke moje izvučene zaključke iz života, gde svaka pesma govori o tome, a ima svoju neku najavu na osnovu nekog mog osjećaja i moje priče. I premijera je bila 12. maja 2021. prošle godine. Preko tiketa smo radili online, pošto ništa tad nije radilo, ni bioskopi, ni bilo šta. I bilo je onako lepo. Sve je išlo u humanitarne svrhe, dali smo kompletan prihod od prodaje karata. To mi je onako baš velika stvar. Niko ništa ni slično nije uradio na taj način. Uvek su glumci snimali poeziju, ali baš film poezije nikad nije do sada niko radio, da znamo. Tata, nek
kad baš poželim da si negde tu. I znam, nećeš više doći. Kažu da si na nebu. I želim da bar sada vidiš sin tvoj ko je. Kad nisi dok ovde si bio, praštam. To važno više nije. Ako je kriva bolest, trebalo je to da lečiš. Da odeš, izgubiš me. Morao si da sprečiš. O mrtvima sve najbolje. Pa nek bude tako. Detinjstvo sa tobom, život bez tebe. Nikad rekao ti nisam. Nije mi bilo lako. Osjećam neke preskoke u srcu. Preskakao sam godine, preskakao preko rupa, a skakao u posebnost života. Osjećam neku nepravilnost u otkucajima. Pravila sam postavljao i kršio. Pravilno hodam, pogled ne spuštam za sada. Osjećam neku bol u grudima. Bolele su me moje bolele i tuđe boli. Od rana sam pravio uspomene. Pamtim još. Bojim se da ćeš nešto reći. Tvoja reč ko moja pesma vredi. Od svih te branio. Dozvolio sebi da te povredi. Čekam reč, ali tišina, dišeš, srce lupa, dobro je, još nade ima. Zubima škripiš, u duši ima besa, usnuti neko kopa po mislima, srce pretresa. Otvaraš oči, vidim osmeh, laknulo mi je, kažeš da su pri pretresu srca našli naše slike, nas, da u zapisniku piše našli pa zašli. Malo pre si rekao da čitav ovaj prilog ide u humanitarne svrke. Kakav je to odluka bila i kada si poželao da to bude baš tako? Pa znaš kako, to sam od samog starta nekako. Ja sam ovo doživeo u početku kao neku vrstu svog ličnog zadovoljstva i kao neku vrstu, aj sad možda zvuči čudno, ali hobija. Mislim, uvek je bilo nekako, mnogi ljudi vole da, ne znam, pecaju, da idu u lov, imaju svoje, igraju tenis, golf i na to troše novac. Ja sam nekako hteo da svoj novac potrošim, pošto ništa ne radim u toga, sam prilično pasivan. Hteo sam da svoj novac potrošim za svoju poeziju, da to ostavim da ostane, opet ponavljam. I zato sam oštampao sve zbirke u tom tiražu, to je po 3000 komada, ogroman tiraž, i onako nesebično i dajem prijateljima i želim da to svako ima, da svako pročita, da svako vidi. A to je dar od Boga. I pošto ja ne živim od toga, sad je opet rime malo, onda jednostavno želim da to prosledim nekom kome zaista u tom trenutku treba. I to nije, uglavnom sto deca, uglavnom ja uvek pitam na mrežama dajte neke predloge, skupili smo toliko i toliko, bio je premijera filma, ne znam, 306 nešto, 1000 dinara, ajmo kome ćemo to da damo i onda oni pišu kojima najviše onako glasova mi njemu prosledimo novac i sve dok je tako, sve dok ne živimo toga, ja ću to davati u humanitarne svrhe. Ako ikad bude zapelo u mom poslu, pa bude morao živim od toga, onda ću pisati i za pevače i te pesme za pevanje, jer mnogi pevači mi kažu daj napiši na me nešto, ajde, možeš ti to. Ja jednostavno ne mogu da pišem po narudžbini, ne mogu da pišem
na silu, ne mogu da pišem. Kad mi ne dođe, ja dobijem informaciju, aj sad napiši pesmu, to traje par minuta, napiše se to. Pesma. Kako to? Ne kako znam. Se to dešava? Ali možeš da objasniš? Evo, bukvalno ja volim tako. taj proces stvaralaštva da nekako rečima, ako možemo, opišemo ili to ne možemo. Neko, pa ja ne mogu sam sebi da opišem kako to navire i kako dolazi, ali zaista to tako izgleda. Znači, kad bilo u kom trenutku, da li je to jutro, veče, uglavnom i veče, dođe mi, kao da mi dođe neki glas koji mi kaže, e sad pišeš pesmu. I ja se izolujem, čak nekad budem i u nekom prostoru gde ima više ljudi, ali sam negde u uglu, napišem pesmu i tu više nema prepravki. To je par minuta stvaranja. U početku me je rima nadolazila, samo rima, i to nikad nisam jurio rimu da sam silovo sad rečima. Jednostavno to je bilo, tako mi je dolazilo i tako sam zapisivo. E onda sam vajde ja sazreo malo i počeo da svesno možda izbegavam tu rimu i onda dolaze pesme koje tako imaju taj poetski oblik, ali nisu rima. I kogod može da otpeva moju pesmu, ja mogu da mu dam to slobodno da otpeva, ali mnogo je teško zato što tu nema metrike te pravilne za pevanje. I to je proces stvaranja svake pesme. Mnogi ozbiljni pesnici su me onako možda zamerili malo što ne brusim pesme. I tu sam puno puta dobio tu sugestiju da pesma treba da odleži, da barikira pa da se malo odbrusi i pobrusi. Ja to jednostavno ne mogu i ne želim. Možda svesno ne želim, jer pesnik, ne postoji pravilo pisanja, ne postoji škola za pesnike. I ja mislim da jednostavno ne dozvoljavam, to je trenutak, to je ta inspiracija, to je ta energija, to je taj osjećaj, to je moj stomak u tom trenutku i tu nema promene. Kakva god bilo, svidelo se nekom ili ne, ja to neću nikad raditi. A kako ti oni sugestije daju? Recimo, znam da si upoznao Ljubivoja Rašumovića, Matiju Bećkovića, zaista velika imena. Ja sam imala tu radost i čast sa njima da pravim emisije i znam. Oni zaista pričaju o tome koliko bruse te pesme i koliko je uloženo truda i rada. I sigurno da im zvuči onako malo neverovatno da za 2-3 minuta može da nastane pesma. Pa ja mislim da i njihova, sa Ršom sam se slučajno upoznao, vajda i to se namesti kako treba da se namesti na nekom malom salašu. I onda smo počeli da razgovaramo malo o poeziji i odmah čitao moje zbirke i to vidimo mu se svidelo. I sad ja kažem kako vi to radite, kako kaže, pa ja to stoji, pa ja brusim, pa to ide ta reč, pa tu možda ima neka bolja reč. I vidim da i Matija isto to rekao, kao kako ti to pišeš, to mora pesma, to stoji, to leži, to. Pingović isto, glumac Boris, koji piše savršenu poeziju, isto, on čeka jednu reč po godinu dana da mu dođe i to u trenutku mu dođe, on to zapiše. Vajda, sve u životu kako radim, tako i pišem pesme. U tom trenutku živim trenutak, nemam vremena za brušenja, idemo dalje, pravimo novu. Mislim da sam to ja. I sve drugačije ne bi bilo to kako treba da bude s moje strane i od mene. To nekako izgleda da si baš u skladu sa vremenom u kojem živiš, a sam za sebe kažeš da ne pripadaš ovom vremenu, pa mi pojasni onda to malo. Pa imamo sreće što je poezija kratka forma. I ko čita prozu, on čita pa čita. I to je određeni krug ljudi, to sam čuo da je par procenata svega od populacije. A ostalo je dobro što je to kratka forma. I čak oni koji ne čitaju, kad vide na mreži, oni mogu to nekako da uhvate, da tih par rečenica, stihova pročitaju i to je dobro. To nama ide u prilog i to se onda primeti. A jednostavno, ne znam, zaluto sam. Vjerojatno sam zaluto. Možda sam se, da sam ranije umro u prošlom životu, imam u svojoj nekoj pesmi priču tu, da su mi drugačije zvezde, sve bi bilo drugačije. Jednostavno, ja sam, samo žalim što nisam pesnik pre jedno 50-60 godina, pa da mi svi onako, da svi uživaju u poeziji, pa da sedimo po nekim kafanama, da mi šalju piće, da budeš faca, ono, da te svi vole zato što si pesnik. Danas je to mnogo teško biti. Ali ti nekako kao da uspevaš da dobiješ to što želiš, jer vidim da te vole i da traže te tvoje pesme, a ono što je onako isto karakteristično za tebe, čini mi se, ovoliko kratko koliko te poznajem, to je da ti tražiš taj objekt, tražiš da ti kažu kako to na njih deluje. Znači, i bez toga ne možeš da živiš. Vrlo ti je važno kako te doživljavaju.
Pa jeste. Mislim, to mi mnogi zameraju. Čak nekad ja preispitujem sam sebe da li je to u redu. I možda to nekom izgleda onako usiljeno u nekom trenutku. Ali, opet, kažem, to sam ja. Bez te potvrde ja ne bih mogao da idem dalje. Meni znači potvrda, znači mi neko kaže šta god. Znači, samo da ima bilo kakvu reakciju. Znači, uvijek sam u životu smatrao da je najgore nemati, biti onako ravnodušan. Kakva god reakcija bila, pozitivna, negativna, samo da je reakcija. Da si bilo šta probudio, šta god. Znači, sviđanje, nesviđanje, oduševljenje ili čak onako odbijanje. Ja mislim da bilo koja reakcija koja se proizvede, to je nekako moj uspeh i daje mi dodatnu snagu. A sve ovo radim zaista radi potvrde tog uspeha i radim da neko uopšte diskutuje o tome. Čim neko diskutuje o tome i komentariše, ja sam uspeo. Teme, znači brak, brak, ljubav, one osnovne životne teme, ali zaista prožete tvojim iskustvom, jer ti si izašao iz jednog braka, a to nisi želeo. I često vidim u pesmama pominješ dom i koliko je dom važan i koliko pravi dom ne može da se sruši, ne može da nestane. Gradiš li sada ti dom? Imaš li ga? Sad ga imam, da. Sad ga imam onako po mom ukusu. Ajmo ovako, teme su različite i ja kažem, svaka moja pesma je iz prve ruke. Znači, svaka pouka i svaka reč iz prve ruke. Da li je to moj život, da li je to život nekih ljudi čije sam živote ja doživeo u nekom trenutku, ali jednostavno sve iz prve ruke. Što se tiče braka, pošto sam ja dete razvedenih roditelja, ja sam imao taj teret da sam rekao da moje dete nikad neće biti dete razvedenih roditelja. I opet se to desilo. Ali tako je trebalo se desiti, jer ovo zaista što sad imam je neka pravi dom. Mnogo kuća sam promenio, mnogo stanova, a dom tek sad imam. I ti kažeš da od svega, kako si rekao, da napraviš muzej od svojih uspomena ili već kako to da od svoga života, na kraju naš četvoro ikona... Tako je, i to na sredini onako. I to na sredini, to ste vaš četvora. Ivana, Nikola, Petra, Nikola i ja. I ti, od svega. Od svega, od svega. Sve ostalo po ćoškovima, sve ostalo kao ovde u uglovima izloženo, a nekako na sredini to što je baza i što je sredina svega i što je sredina mene i moje duše i mog srca, to su moji Miloševići. Tvoji Miloševići. A ima li značaja to što ste se ti i Ivana venčali u crkvi? A prvi put ne. Da. Bio si samo, si imao građansko. Tako je. Za mene ima značaja. I to je opet, ajde da ti ispričam jednu zanimljivu priču. Ja sam sanjao Miljko manastir, manastir Vavedenje, to je između Svilajnice i Despotovca. I tamo je Jovan Šangajski bio iz Monašice i to je onako ruski manastir koji je napravljen kad je bila revolucija. I ja sam otišao tamo i čak smo Nikolu sam krstio u toj fazi razvoda, donete odluka da se Nikola krsti u pravoslavnoj crkvi. Nikola Milošević, mi ja odlazim tamo, ženski manastir, jeromonah Nektarije, i on silazi, onako, bio je post, sećam se, i ja kažem, oče, imate par minuta, ako već umorno od posta, od molitva, od svega, kaže, ajde, dobro. Naravno, ostanemo sat vremena, ispričamo se, sprijateljili se. I Nikola se 2014. krstio u Miljkovom manastiru. 2016. prvo venčanje, ja mislim, od 88. godine u Miljkovom manastiru, Ivana i ja. I godinu dana nakon rođenja, to je manje, u 6 meseci, krstili smo Petru isto 22. maja. Mi smo se venčali 22. maja, krstili Petru 22. maja, 22. maja Ivan je rođendan i 22. maja je sad veče poezije. Tako da sve vezamo za neke... Ima u tim datumima nečega. Evo, ja sam, gledajući tvoju biografiju, primetila da si rođen 7. oktobra 81. ali 7. oktobra je rođen i predsednik Vladimir Vladimirović Putin. Da, ima dosta ljudi koji su rođeni i dosta umetnika koji baš dosta. Mislim, nekako kad krene taj rođen 7, onako vidim da čestitaju svi redom svima. A zoveš se Marko Milošević. Marko M. Milošević. Verovatno da ti dešava se. Ceo život me je pratilo to ime i na fakultetu i pre toga uvek mi je, ali nekako sad kad ukucaš u Google Marko Milošević izađe prvo i pesnik, pa onda posle. A čekamo šta će biti sa Nikolom Miloševićem, s obzirom da je to jedno veliko ime.
čuveni Nikola Milošević. Sad sam baš postala svesna toga kad si izgovorio filozof. Znamo Nikolu, da. Nikola, ja sam napisao jednu pesmu kad je krenuo u školu. To mi je bilo jako posebno iznenađenje. Goran Sultanović je snimio tajno i doneo mi za moj rođendan 7. oktobra, doneo mi CD sa pesmom gde je uradio autorsku muziku i napisao ti sine u školu, izgovorio ti sine u školu krećeš. I onda, kako Nikola živi u Zagrebu, u Hrvatskoj, jako je stalno s nama, jednostavno on tamo ide u školu, tamo je njegovo neko okruženje. I onda sam ja napisao, postoji jedan stih koji kaže ti sine, prezime moje u tvom rancu teg. I ja se nadam da neće mu biti teg, da ga neće to pratiti kroz život i ako bude živio možda tamo i gde se on opredeli, ali mi ćemo sve uraditi da on da bude svoj i ovde i da bude svoj tamo i da zna sve i dobar je dečko onako. I nekako imam utisak da uspevaš u tome, zaista. Za sad uspevam. Iako to nije ni malo lako. Znaš kako, ja imam sigurno i to apsolutno mislim da kad ješ otvorenog srca bilo gde, da te tako i prihvate. Jednostavno, kad nemaš, prvo nemaš strah, ako nemaš strah i ako ideš otvorenog srca, ništa ti se neće desiti nigde. To je moje mišljenje. Ja nikad nisam imao nijedno negativno iskustvo, a godinama, što poslom, što privatno sam bio tamo, imam mnogo prijatelja, mnogo dragih ljudi, ja kad odem tamo sam kao kod kući. Kao i kad odem i u Sarajevo, kao kad odem i u Banja Luku, kao i kad odem u Podgoricu, kao gde god. Jednostavno, takav sam i čak nekad bude zanimljivo to što Marko Milošević u takvom okruženju egzistira i opstaje odlične. Pa da, imaš zaista i u pesmama pominješ te svoje prijatelje, a evo napisao si pesmu recimo kada je preminuo Oliver Dragojević. Napisao si pesmu i kada je preminuo Đorđe Balašević. Zaista dirljive reči njima upućene. Šta su ti umetnici značili za tebe? Pa ja obožavam muziku. Obožavam muziku i ja uvek se šalim da nema kafane u kojoj nisam pevao za svoj novac. To nekako ide uz mene. A Olivera sam zaista, njegove pesme sam nisam ga poznavao, ali sam njegove pesme onako voleo i još kao mali. I on je onako ostavio jedan dubok trag u tim mojim nekim emotivnim trenucima zaljubljivanja, odljubljivanja i svim tim u tim nekoj ranoj mladosti. To me uvek podsjeća, vezuje za neko more, za neke lepe trenutke. I kad je otišao, ja sam napisao tu pesmu, zaista je bilo dirljivo, ona ispraćaj brodovima i onako. Mislim, uvek sam, kako iko zaslužuje, mislim, i ako doživiš da tako te neko isprati, onda si zaista, tvoj život je vredeo. To je ono o čemu smo pričali na početku. Ja sam taj dan napisao pesmu i ta pesma je došla i do njegovih iz benda, Goran Franjević me je zvao, pa je čak Vesna njegova supruga me je zvala, čuli smo se preko Nine Badrić, preko Ante Gela koji je svirao s njim gitaru i vidim da su ljudi zadovoljni i oduševljeni, jer zato što je čista, emotivna i to je pesma o svim njegovim pesmama i o njemu. A Đorđe je bio za mene, iako njega nisam poznavao, za mene je bio najveći majstor igre reči. Ti ako spakuješ ceo film, Nikola Koja je jednom rekao za neku moju pesmu da kao, svaka pesma ti je kao film. E, njegove pesme su bile kao film. I tako smestiti u rimu, tako smestiti u, čak i u metriku, pošto je on to i pevao, to je majestralno. I to zaslužuje onako jedan veliki respekt i ja sam odao zahvalnost njemu, tako što sam pisao pesmu kad je on otišao. Ja sam bio u Zagrebu, Dino Rađa i ja u restoranu, neko svirali gitaru, večer pre nego što je otišao i sledeći dan umire, ja uveče napisao tu pesmu, Dino Rađa je snimio i to onako isto imalo regionalno odjek veliki. I on dobro recituje. Odlično. On je toliko talentovan i za, ono, za sviranje i pevanje i govorenje poezije, predobar je. E, moj mornaru bez broda, danas za tobom krenu suza horda. E, moj pjesniće veći od mora, rano je, moglo je još, al' kad se mora, onda se mora. Najveći si bio za svoje sitne paore, lomi se bagrenje noćas, lipe sade, ravnica ore. Pjevci neće jutro najaviti, strašni postadoše tužni. Dugovi se noćas opraštaju, ni kockari nikome nisu dužni.
Igrao si hrabro mislima, riječima, ponos na tebe je od tuge sad jača. Uvijek si znao da ne rodi se ni ljepša ni bolja, jer za tebe bi olja, olja. Zapamti, računamo na tebe, računaj na nas. Mogao si još, nije moralo to baš danas. Bećavam, nema tužnog čina trećeg, mirno spavaj, do viđenja sljedećeg. Marko, a kad si ti se baš onako raspisao? Pa znaš kako, raspisao sam se onog trenutka kad sam ostao prvi dan 24 sata sam sa sobom. A to je bio prvi dan korone. I seća se tog trenutka kad sam ukolno rekao šta sad, ko sam ja, šta dalje. I prvi put ostao da preispitam neke stvari iznutra i to je bio okidač gde je onda krenula ekspanzija i dolazak inspiracija. A tog dana je napisana jedna pesma koja je možda bila pokretač svega, koja je se delila više hiljada puta i po mrežama i Viberom su čak ljudi slali poruke. A govorio je Tarik Filipović i zove se Sad znaš. A pošto nam je Tarik daleko, a ja tu pesmu nisam baš spremio, ja sam ti danas zove jednu specijalnu gošću koja će da izgovori tu pesmu. Ovo je Petra Milošević, moja ćerkica, koja je moja najmlađa glumica. I evo, danas ćeš kod Marine jednu pesmicu, onu našu, Sad znaš, da izgovoriš. Može? Ajmo. Sad znaš kako je ptici u kavezu, sad znaš kako je barci na vezu, sad znaš kako je lav u gradu, sad zamisli suncokret u hladu, sad zamisli kako je medan čargar u trastvenom pušaču kad nema cigaru. Sad konačno znaš da se može biti i daleko i blizu. Sad kapiraš da svaki pravi brat može da ima krizu. Sad kažeš da možda nisi šeta više. Kažeš što gluposti novca ti potrošiš, mislio si da sve se podrazumeva, da se samo od umora, ne od osude ziva. I jesi li sad naučio da vidim možda i ne? Misliš li kao ja, trebalo je pre? Bar nauči da nisu bitni samo tvoji ti, nego sve tuđa Bože je sve što si ikad rodi. I požuje, pusti ptice da lete. Sveti se bar kako je bilo kad bio si dete. Potrči opet, udahni, zagradi drvo, zamali za šansu da sve poslednje opet bude prvo. Marko Milošević, negde u doba korona. Bravo. Pa čekaj. Da li mogu da je pitam, Petra, je li teško da se nauči ovako jedna velika pesma? Ne. Pa kako je učiš? Samo mi molim te to objasni. Pa slušam Tarika kako je to govorio i onda to zapamti od nje, onda znam da recitujem. Šta, jednom čuješ i zapamtiš? Ne, nego nekih više puta. I koliko pesama tatinih znaš? Pa negde 3, 4, 5. 3, 4, 5. 6, 7. Divno je bilo, Petra. Hvala ti. Hvala ti što si došla. Marko, divno je to što je Petra izgovorila ovde kod nas ovu pesmu, ali da se ne bi niko naljutio, sad ja imam jedno iznenađenje za tebe, pa sam pozvala i njega da ga čujemo i vidimo ovde kod Niki, nas. Niki, gde si Niki? Gde si Niki? Ćao. Ćao. Hoćeš tatinu onu prvu onda? Ovo je moj inače prva pesma koju sam ja napisao u 5. razredu osnovne škole, kad sam bio malo stariji od njega. Ne znam. Ne znam zašto ginu deca kad još nisu ni u svet pogledala. Ne znam zašto traje ovaj rat i ljude opse da mrzu. Ne znam i nikad neću znati kako je mogao da me ostavi. Bez reći ode daleko u nepovrat. Ali ipak nešto znam. Znam da volim i da sanjarim. Znam da plačem i da ne lažem. I još nešto znam, ali bolje da ne znam. Ma, bravo. Jesi ti možda saznao, Nikola, šta je to što ne znam? Ne, još mi nije rekao. Jesi ga pitao? Da. I šta si ga još pitao vezano za pesme, jel ih čitaš? Pa, čitao sam par njih. I? Pa su mi se svidale. Jesi ti napisao neku pesmu? Nisam još, ali planiram. A planiraš? A jel znaš da je i deda pisao pesme? Znam. I? Jesi čitao to, jel ti je tata čitao? To nisam. E, pa znači imaš mnogo toga pred sobom da pročitaš i da naučiš. Hvala ti puno, Nikola.
Marko, sve ovo tako dopadljivo, tako lepo zvuči, tako se lepo peva, tako se divno izgovara, dodiruje dušu, a pišeš s dušom. Međutim, da li ti padne neki put na pamet da može da se doživi sve ovo što radiš kada je poezija u pitanju kao estrada? Da li si opterećen time da možda je ovo naivna poezija, kao što postoje naivni slikari, recimo? Pa dobro, naivna poezija, to se ja zezam, ja imam sreće još opet što ne postoji akademija za pesnike. Za slikare postoji akademija i onda svi ovi drugi su naivci. A kako ne postoji za pesnike, onda ja nema te podele, ali ne bi mi smetali da sam naivac. Budem ja nekad naivan. I budeš i glup. Budem i glup, glupan. Glupan, ima jedna divna pesma, zaista. Glupan, ozbiljna pesma. Da. Ali, vidi ovako, po meni jedno ne isključuje drugo. Nisam ja ništa manji pesnik i teži i ozbiljniji ako se družim sa ljudima koji se bave možda estradom ili koji su meni dragi i kojima sam ja dao pesme. To ne umanjuje moj kvalitet, moje poezije. Ili opet, ne pravi me većim ako se družim sa akademicima, znači ja mogu i sa jednima i sa drugima, to je trenutak, opet je trenutak. Znači ja sam sa Dženanom snimio pesmu Nestani, to ćemo, ja bih volio da se to pusti jer to je onako jedna posebna pesma gde je mešavina poezije i pevanja. Ništa nemam protiv estrade, kvalitetne estrade, ne pričamo sad o realitima, tu ne vidim sebe, ali na toj, ajde da kažemo, estradi ima zaista divnih ljudi, imam dragih prijatelja, poznanika, a opet i sa druge strane imam dragih ljudi na koji su u svom poslu i doktori nauka i čak i akademici i nemam problem s tim. Ja znam šta sam, ko sam, mogu da budem sve, što je najbitnije, da budeš sve i sa svima. A ti onda one nek te smešte gde žele. Stanem pred Boga, tužan i sam, pričam o nama, samo dobro što znam, a svaku tu laž suza mi krije, istina je Bože, nas bilo i nije. I sad, kad istinu ja znam, lako je biti tužan i sam, u kafani čekati jutra, čuvati srce za nekog sutra. S tobom sam samo godine gubio, što nisam bar druge ljubio, da znam kako se ljubav daje, koliko pravi život traje, da vidim kako je kad neko voli, kako prava ljubav zaboli, da nekom kažem ja volim te, a tebi nestani, molim te. I znaj, sve lažno nestaje, lažna ljubav prestaje, lažni život da živiš, prestani, nema nas, nestani. S tobom sam samo godine gubio, što nisam bar druge ljubio. Zaista se primećuje taj tvoj dar da spajaš razne umetnike, razne umetnosti, žanrove. To je zaista dar od Boga, kako ti kažeš. Je li to od malena tako? Pa hvala ti prvo. To mi je onako veoma bitno u životu, da to neko prepozna. Jer to je moja misija. I zaista je tako bilo od malena. Ja sam spajao nespojivo. Za istim stolom spajao ljude koji su totalno različiti i vere i nacije, i pa to je potvrda svega ovoga što smo pričali malo pre za Hrvatsku, za Bosnu, za bilo šta. Ja spajam nespojivo i to me hrani. I ono što ti je najvažnije, kažeš, što je dobar čovek. Samo to, ništa više. Znači, čovek u pravom smislu, znači ono kad imaš pravu smisao reči, to je čovek, to je čovek. Pokazivalo se mnogo puta da sam grešio i opet glupan ispao, ali
mnogo ljudi imam zaista u okruženju koje mogu da nazovem ljudima. Kad pomenjamo to Gupan, jeste da se nasmejemo i ti i ja, ali je pesma zaista duboka, ozbiljna, divna. Ajde izgovori malo, jer ti si jedan od retkih pesnika koji zaista izgovara kao da je glumac svoju poeziju. Kaže, glup sam, znam. Dve gluposti najveće uvek ponovim. Prvu kad čuda očekujem, drugu kad ubedim sebe da čuda volim. I baš sam glup kad se nekom poverim i otkrijem tajne svoje. Čim izgovorim, shvatim grešku, više nema te tajne moje. Kako se samo u društvu glup ispadnem, kad se glupim društvom sednem? Kako mi svi pogledaju preko na svako nešto sam im rekao? Glup sam kad kažem da sam iz provincije, glup što dajem, što ne razumem cicije. I brzo shvatim da glupo sam obučen, glup što tugu lečim osmehom, a ne pognute glave u tuče. Glup sam što ženu vodim u kafanu, što hvalim se vrlinama, tražim pomoć za svaku manu i nisam ko drugi, stvarno sam tupan. Priznajem, pošten, pun ljubavi. Čovek sa nadimkom, glupan. Ja nisam ovo hteo, hteo sam da ti govorim iz glave, da se malo hvalim kako znam. Pa dobro, ima drugi koje znaš iz glave, ali kad kažeš to ženu vodim u kafanu, jel misliš da znaš sa ženama? Jel misliš da se tu nešto dogodilo u ovo današnje vreme, da se nešto poremetilo? To si vjerojatno čitala na mojem pasme, žene. A sve sam čitala, da. I, da, ovaj, da ali da spremila. Naši gledalci čuju. Tvoje mišljenje, ma čovek, uspešan. To stalno pričam, to me boli onako, zaista duša me boli zbog toga. Opet, to je ono moje, da sam trebao da budem negde 50 godina unazad. Žene danas nisu žene. E sad, ne zna se šta je starije, kokoška ili jaje. To je bitno zato što ni muškarci nisu muškarci. I sad, šta se prvo promenilo? Šta povlači jedno drugo? Muškarci su nekako se promenili, nema više onih onako pravih muškaraca. Kao ti. Pa ne kao ja, okej, možda i kao ja. Ali nema tu više manira, nema to da se zna kako se ponaša prema ženi. Prvo, žene onako se ne doživljavaju kao žene, a onda žene postaju drugačije, žele da budu muškarci, žele da budu samostalne, pametne, zrele, kad nemaju svoj prostor da dele, pa su onda sve svoje frustracije prenele u kancelarije i ordinacije. A ono e, kaže, aj sad ti, Bože, onda nek ti Bog da neku pravu da zna da te zavede, zamesi kolač za slavu, da ne traži psihologa za svaku novu boru i da se nasmeje na neku tvoju foru. I jednostavno mislim da sve manje žena, sve manje pravih muškaraca, zato sve puca, zato pucaju brakovi, zato se sve to nema poštovanja, ne znam svako gde je moje mesto. Ja sam nekako stari kov i zaista ja to držim sreće, imao sam sreće drugi put, da zaista imam pravu ženu, jer jedino žena može da napravi muškarca na muškarca. Ne mogu ja budem muškarac ako me žena ne napravi da se ja osjećam kao muškarac. I to je mnogo bitno. A ono, sličnosti i razlike? Suprotnosti se privuku, ali me šete pod ruku. Pa to je pravilo. Uvek mi tražimo kod nekog nešto što nemamo, neko traži kod nas nešto što nema, onda kad to prepozna, to mu se svidi, međutim, niko se nije promenio. I vremenom to počinje da smeta. Sve što voli njemu, druga strana sveta. Kako je to divno biti sa pesnikom i on stalno u stihu izgovara. Vežbalo se. A znaš što mi je još bilo zanimljivo kad si rekao da svaki put kad pročitaš neku svoju pesmu koju si možda negde pomalo i zaboravio da osetiš neko uzbuđenje. Šta je to? Kao da to neko drugi piše. To je apsolutno doživljaj gde ja nemam blage veze kad sam napisao, kako sam napisao, šta je bio trenutak, kako sam došao do toga. Često kad se vozim autom, pustim glumce da tako i ja učim kao Petra. Pustim glumce da govore moju poeziju i kad krene, to je neka onako, počnem da se ježim, bukvalno se naježim, jer ne znam kako sam napisao. Neke reči koje, na primjer, uopšte ne koristim u svakodnevnom životu, se pojavljaju u mojim pesmama. Kako beš ono, alveole? Moje umorne alveole, sva sećanja koje bole, neprekida nadanja, neprestana stradanja. Umorne, ali dalje zelene oči moje. Lažljive reči tuđe, ali i tvoje. I to je mnogo toga, mnogo tih nekih reči koje se pojavljuju, koje jednostavno, ne znam, još se uklope u rim, što je još čudnije.
Ali, pa si jednom rekao da čak da nisi počeo da pišeš, možda bi pukao, ne bi mogao da izdržiš ovaj život, da to iz tebe ne izlazi. Je li to tačno? O, tako je. Ozbiljna terapija. Ozbiljna terapija. Ja previše toga proživljavam i preživljavam, jer moja gustina života je nenormalna. Ja imam 700 godina trenutno. Zaista to mislim, jer gustina života, to je rekao moj kum Srećko, dragi prijatelj, kaže, to je broj događaja u jedinici vremena. To ti je matematička formula. Kako, kako? Broj događaja u jedinici vremena. To je rekao Srećko. Da, i moj broj događaja je neverovatan. To je zaista od malena i uvek se to nekako otvaralo, a uvek sam ja bio u strahu da neću nešto propustiti. Sad ja se kao mlađi budio sam se u 7 ujutru da bi mi što duže trajao dan da nešto ne propustim. Svuda sam morao da odem, svuda da budem sa svima. Da... I ti si recitovao kao mali? Da, u 4 godine to imamo na slikama, pokazat ću ti svaka priredba, svaka predstava, eto me. Glumio kao mali, glumio i kao gimnazijalac. Glumio u Taličnom tomu u 7. razredu. Tad smo pobeđivali na svim festivalima dečijim. I u Kotoru, i u Bečiju, i u pozorištu mladih u Novom Sadu. Igrali ovde u Buhi, pošto je to radio Stevo Koprivica sa Milanom Karadžićem, pa smo mi to igrali isto u Jagodinskoj, u Jagodinskom pozorištu. Ali Marko, ti umeš lepo i da pevaš. I gledala sam divne snimke gde pevaš, pa pustit ćemo i to. Kakav je odnos tvoj prema toj vrsti iskazivanja. To mi je bio prvi neki pokušaj da volim, obožavam da pevam. I kao mali sam pevao. Sećam se, pevali smo tamo daleko. Pesmu, tad je krenulo tek da se otvara to 90-ih, da može da se sve to peva. I onda su me vodili od odeljenja do odeljenja da ja pevam tu pesmu. I pevu u horu, isto na priredbama, svirao gitaru. Ja sam kao mali išao u muzičku, svirao violinu. Međutim, nikakav šmeker ne može da budeš sa violinom. Znaš, ono, čak možeš da odeš malo na drugu stranu, a ja to nisam želao i onda sam sam učio gitaru da sviram i volim gitaru i onda sam učestvovao na tim nekim školskim priredbama sa nekim devojčicama, pa klupe, pa kao sviramo, pevamo. Kako si ti napisao ono svom sinu Nikoli, gitara i pesma i osvajaš? Tako, lepotane, da. To. Tog lepotana, ili Petri kad pišeš, ili pesma Lutka, to je meni isto bilo zanimljivo. Da, to je za sve žene. Zašto? To je pesma napisana za sve žene. Pa, baš me je zanimao trenutak kad se devojčica pretvori u ženu, kad postane žena. Šta je trenutak u kome se zvanično postaje žena? I mnoge žene, neke moje koje ja poznajem, prijateljice i koje sam upoznao u životu, žene koje uvek pate za tom nekom čednošću, bezbrižnošću, i ta pesma kaže da si li porasla, da li bi opet isto. Mnogi su načinili u toj nekoj mladosti zbog nekih okruženja načinile velike greške i to je nekako ostalo onako traumatično iskustvo za mnoge žene. I onda sam ja napisao tu pesmu, baš to je bio okidač, toga se sjećam. Ima je u filmu. I kažeš, osjećam potrebu da svojim stihovima proživim opet svoju prošlost, preživim sadašnjost, dočekam budućnost, ostanem kad svi trenutno živi odu. Osećam potrebu da živim i tuđe živote, drame, sudbine. Da prijateljima dam, neprijateljima podam. E sad, ovo mi je asocijacija za neke tvoje pesme. Ja sam, čini mi se, izbrojila tri u kojoj u jednoj pišeš o tome kako treba oprostiti, u drugoj kako možda nije baš oprost prava stvar, jer pa se ti posle kaješ. Tako da imaš gradaciju u tim svojim osjećanjima koju ta osjećanja svoja rešavaš kroz tu svoju poeziju, pa kaže. Pa, da. Imam pravilo da mogu da oprostim samo onoliko koliko mogu sebi da oprostim što sam to oprostio. Znači, postoji granica gde mi možemo da oprostimo nekom, ali nakon toga ćemo ceo život sebe onako izjedati zašto smo oprostili to i nećemo preći, to je ono oprostiš a ne zaboraviš. Ako si oprostio, onda aj pusti to, nekak tamo nek stoji. Čak imam, možda to je malo kaže, otac Petar Lukić rekao sam ja, vidi se da nisam imao podlogu, da nisam imao bogosloviju, Bože, veronauku. Veronauku u školi i jednostavno mislim da i Bog ne prašta kad nađe u paklu mesto i
to je isto to. Mislim, definitivno postoje stvari koje mogu da se oproste, ali postoje granice iznad koje... A ćeš ti ideš sad na veronauku? Hoću. Pošto ovo mi vidješ oca Petra Lukića. Hoću. Koji ti je poklonio, rekao si... Jeste, jedan od najljepših poklona u životu. Jedan dan je me pozvao i kaže, dođi. I ja sam, pošto smo tu u kraju, i ja dolazim i ovaj, on je Nikolaja, 13 onako velikih knjiga, kompletno sve što je u životu urađeno, što je Nikola napisao, se nalazi tu i to mi je onako velika, velika stvar. Zahvalan sam mu na tome i on je u pravu. Mi smo imali taj hendikep da moja generacija nije bila upućena. Moj otac je bio komunista, moja majka je bila komunista. Ja sam se krstio u trećem razredu osnovne škole na svoju inicijativu. Slavu počeo da, ja preuzeo direktno od babe, počeo da slavim kad je moj otac umro. Po ženskoj liniji? Ne, nego muž počeo, ali njegova majka, pošto on isto izgubio oca u četvrtom razredu osnovne škole i on isto sam odrasao sa majkom. I vidiš, to je, na primjer, zanimljiva priča, aj malo digresije, da planiram da napravim jednu dramu koja će se zvati Preci i poreci, pa i poroci, poreci, pa u zagradi o. I to je jedna tema koju bih želeo danas da prođemo, a to je kako se prebacuje sa generacije na generaciju ta neka kob nekih poroka možda i moj otac, pa i moj deda, pradeda, svi unazad nekako, to su i mnogo puta sam čuo mnogo primjera gde su neki generacije, na primjer, alkoholičara ili gde imaš konstantno u porodici unazad razvode ili tragedije neke koje se ponavljaju. I to je onako neka tema koja me kopka i rekao sam, napisat ću Preci i poreci. Ali se pojavi onda jedan koji na neki način želi sve to da ispravi. I ova tako je. Treća zbirka koja se zove Pobeda sebe. Druga pobeda. A da, druga, izvini, da. Zahvalan je treća. To je možda taj pokušaj i ona je već izrelija zaista i pokazuje te promene. Pobeda sebe, to znači pobediti šta? Pa, kaže, sedim danima, pijem sa sobom i sobom bitke bijem. Njih su trojica, a ja sam, ranjen pada. Iza sebe vidim likove ljute, zar ćeš samog sebe ubiti, zar ti brute? Zaslužio nisam od sebe pomilovanje, da me je bar bilo za sebe više, a za druge manje. I to je onako najbitnija pobeda sebe. I to je čak trenutak izlaska te zbirke je i neka moja pobeda sebe za neke stvari da sam ja prelomio u kom pravcu idem i da sam prelomio šta želim u životu i da sam se nekako, da sam otpustio tu težinu i taj teret koji mi je bio na leđima od svog detinjstva, od tih svih nekih okruženja, predaka, od neuspelog braka, od svega što je bilo nekako iza, to je trenutak onako pobede sebe nad sobom i otpuštanje i pokretanje na nešto mnogo bolje i svoje, samo svoje. I tako olakšan ti pevaš, recimo. Olakšan, pevam. Pevam, da. Pevam i tad sam, i ranije sam pevao dok nisam se oslobodio svega toga, ali sad volim da pevam, baš volim da pevam. Ne prođe dana da ne pevam. Sednem za klavir ili gitara, pevam svaki provod, a često sam u provodima, u društvima, obožavam. Inače, nema kafane u kojoj nisam pevao za svoje pare. Za primom je moj brat, Slobodan Milivović Pile. Požutilo lišće ljubavi naše, a jesrana odnese sreću. U srcima našim nek ostanu tajne, čuvaj svoju, ja svoju poneću. Požutelo lišće ljubavi naše, a jesrana odnese sreću. U srcima našim nek ostanu tajne, čuvaj svoju, ja svoju poneću. Sačuvaj tajnu ljubavi moja, nikome reci u teškom trenu, zašto je čovek bez reči pošut,
ostavio uplakanu ženu. Sačuvaj tajnu ljubavi moja. Sve ovo prelepo. Ali, da li se sećaš kad sam te upoznala, šta sam prvo rekla i kad sam videla ove knjige tvoje? Rekla sam, nekako u svoje ime i prezime bi išlo da objavljuješ ćirilicom, nemam ništa protiv latinice, ali nekako mi Srbi čini mi se da bi trebalo da negujemo tu našu ćirilicu. Dođe Arno Gujon, Francuz iz Francuske i piše, šalje poruke ćirilicom. Da. Koji je razlog? Pa zato što sam ja sve iza svakog. Moje zbirke se čitaju i u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, i u Makedoniji, i dobro, oni su ćirilica, ali jednostavno, ništa ja ni smatram, znam da ćeš ti možda mi se suprotstaviti, to mi je zanimljivo, i mi kad se dopisujemo, ti mi pišeš ćirilicom, ja tebi uporno latinicom, da. Ne zato što mi je lakše, tako, a inače, nikad u životu nisam pisao latinicom. To su jednostavno navike, ali ne smatram se, ja sam rođen u Jagodini. To je kad staje Šestar, sredina Srbije, centar Srbije. Svetozarevo nekad. Svetozarevo nekad. Da. I znam ko sam, znam šta sam, znam ko su moji i to uopšte nema dileme. Ponosim se što sam Srbin, ponosan sam što sam, ponosim se na moju Srbiju i zaista volim, a uzem i nikad ne bih ako otišao da živim negde vani. Ali toliko ima dragih ljudi kojima želim da pročitaju moje knjige i zbirke, a ne bi baš da ih teram da uče ćirilicu. Ja bi baš da ih teram. Jer ja imam isto puno prijatelja koji kad su mi rekli da ne znaju ćirilicu, sam rekla pa naučite ako me volite. Zašto ne biste naučili? Moja prijateljica Francuskinja je naučila takođe, eto, Francuskinja ćirilicu. Nikola zna i ćirilicu i latinicu, tako je. Pa da, svi mi znamo i jedno i drugo. Ali eto, razlikujemo se u tome, što ne znači naravno, da se manje volimo. Naravno da ne znači. Ovo zahvalan, divno, u današnje vreme, ko je to zahvalan, malo ima takvih ljudi. Čemu si zahvalan? Ja sam zahvalan, evo, ovom trenutku što sam ovde danas. I to sam ti rekao, to mi mnogo znači. Zahvalan sam na sve, ali to nije, stvarno nije kliše. Kao zahvalan, pa sad. Zahvalan sam na Bogu što mi je dao da budem ovo što jesam, ovakav kakav jesam, što mi je dao trenutak. Zahvalan sam Svetoj Petki koja mi je u životu pratila, kao mali sam je sanjao i tek sam možda pred 15-17 godina osvestio da je to bila ona i da je to neka direktna komunikacija. Otac Petar rekao jednu lepu reč, kaže, ja ne verujem u Boga, kaže, ja njega znam, ja poznajem, ja razgovaram s njim. E tako ja razgovaram sa Svetom Petkom. I to je onako velika stvar za mene. A opet, zahvalan sam i svim ljudima koji su me prihvatili baš ovako kakav jesam. I zahvalan što mogu da ostavim, da ostane, što mogu da dam i ljudima kojima treba da dam kroz te svoje pesme i te svoje zbirke. I zahvalnost, nekako, Bog, kad vidi tu zahvalnost, kaže, budi zahvalan i Bog će ti se zahvaliti. To su moje reči, na to sam napisao baš Dženon, tu posvetu. Budi zahvalan i Bog će zahvaliti. To je velika istina. Kaže, ovaj, vidi ga, evo ga, zna da cijeni darove, ajde, daj mu još šansi, daj mu još prilika. A neko ko ne cijeni, jednostavno, mislim da ih gubi. Ne podrazumeva se sve, a mnogo ljudi u današnjem vremenu misle se sve podrazumeva. I umnožavaš svoje darove, koliko ja vidim. Pa da, kaže, velike stvari se sabiraju, a male množe. I opet dobiješ mnogo. Da znaš da sabiraš, ti si sa 25 godina napravio ozbiljnu firmu, osnovao firmu, doveo velika imena iz sveta marketinga, ja se baš ne razumem u taj svet, pa kaži, ko beše? Pa da, Brian Tracy, 2007. i 2009. godine, velike konferencije, moja prvi ozbiljni projekat, sa 26 godina sam izašao, otvorio konferenciju u Sava centru, pred 560 ljudi u tom trenutku, velikih menadžera raznih firmi. Pa 2008. Gerila Marketing, J. Conrad Levinson, pisac knjige. Potražila sam ja na internetu i videla ko su ti ljudi. To su bili u to vreme, da, to su stvarno predavači koji su imali hiljade i hiljade i hiljade predavača. A šta si ti naučio od njih? Pa iskren da budem, jednostavno, taj, koliko god sam u tom trenutku kao mlad, pun entuzijazma, pun želje da nešto stvorim, napravim, sad se s mnogo toga ne bi složio iz tih knjiga.
ja sam, od kad sam ušao u poeziju, gde sam to ja, ja već gubim malo interesovanje za taj neki materijalni deo, materijalni svet i to stvaranje i te sisteme i to sve. Jednostavno, mene to više ne privlači. I to moja supruga se plaši, kaže, čovječe, od čega ćemo mi da živimo? Nije u šoldima sve i nema. I zaista, ja svakim danom sve više gubim interesovanje za to sa tom menadžment, pa ti sad kreiraš planove, pa kao ti sad radiš, pa prodaješ, pa stvaraš, pa gineš, pa radiš do 9 uveče. Ne, to nisam ja. Mislim, ovo sam ja, ovo, svaki stih sam ja. A ovo je bilo kada je trebalo da bude, tu sam uspeo, obezbedio sebi u tom trenutku da mogu da upoznam mnogo ljude kroz toj svoj posao i sve te kontakte, čak i glumce koje prvi su govorili moju poeziju, sam upoznao preko posla. I opet i to trebalo da se desi. I to je put. Znači, u našoj Srbiji može da se uspe. Može. Jedan mlad čovek koji je željan može da rada, on zaista može da uspe i da lepo živi. Može, može da se uspe i tvrdim da postoji granica lepog života i življavanja. Ja nikad nisam trebao da pređem u tu granicu u iživljavanje. Znači, sa određenom sumom novca ti možeš da živiš, da odeš na more, na zimovanje, da voziš neki pristojan auto, da možeš svoje deci da obezbediš školovanje, a sve preko toga je isto, samo mnogo gore. I ja to nikad nisam dozvolio sebi. I radio sam koliko mi je trebalo da zaradim, nisam teo da ginem do pravi milijona, ne trebaju mi. A to što si iz provincije, iz manjeg grada, manjeg mesta, je li to bilo nešto što ti je donelo kvalitet? Kako gledaš na to? Pa danas ću biti krajnje otvoren, onako iskren, neke stvari koje možda ne bih ni pričao, ću ti reći jer zaista volim što sam ovde. Kad sam došao u Beograd, sve mi je bilo, ja sam u Jagodini svakog poznavao. Tako sam, no, svakog, non stop u gradu, non stop. 2000-te si došao. Tako, 2000-te došao. I kad sam došao ovde, bilo mi je jezivo da sad ja kao ideš ulicom, nikog ne poznaješ. I niko te ne poznaje. Niko te ne poznaje. I to mi je onako strašno bilo. I onda sam čak razmišljao čemu to vodi. Međutim, donao sam odluku da će ja napraviti svoju malu Jagodinu u velikom Beogradu. I napravio sam, verba ili ne, skoro sam pre neki dan izađem od zgrade do garaže, do Obilića. Ja se pozdravim sa troje četvoro ljudi i onog rekao, evo je moja Jagodina u velikom Beogradu. Ti si napravio kao neki mikrosvet u makrosvetu. I to je sposobnost, i to je za preporuku, i posebno mladim ljudima. Znači, okružen si ljudima koji ti znače, koje voliš, posao je takav da možeš to da množiš, zaista. Pa jedino se ne bi složio da je mikro, makro svet u makro svetu. Jer taj moj makro svet je mnogo veliki u odnosu divno na sve ovo ostalo. Baš lepo što tako si da to istorio. Nije mikro, to je makro, da. To je viš, čak i više od makro, u makro. Marko, pa to je stvarno, to nije baš tako svako sposoban da tako nešto uradi, nego mladi ljudi danas, eto koliko puta smo imali prilike da čujemo, žele da odu jer nisu zadovoljni u ovoj svojoj Srbiji životom, misle da je tamo mnogo bolje, lakše. A evo sad, ova razna nova dešavanja nam pokazuju koliko je ovde zaista nešto posebno. Ovde, ako uspeš da napraviš taj svoj svet veliki, živećeš sigurno kvalitetnije i nećeš izgubiti ni sebe, nećeš izgubiti dušu, nećeš izgubiti dom. Mislim da kogod je otišao, nije to sačuvao. Bar nešto od toga izgubio. A da li je sačuvao kaput? Jesi sačuvao svoj kaput, stari? Ja, i kaput. Taj kaput je sve. Šta to je to? To je sve. Kaže, jedan kaput godinama nosim, a svake godine mi izgleda drugačiji. Kaput isti, ali zime nisu. Taj kaput mi drugačije stoji svake godine, jer mi je hod drugačiji, ramena pognutija, jer sam obuku nešto deblje od ispod, a i cipele nisu one od lani. I da ti ne bih sad govorio celu pesmu, ta pesma je došla možda prva onako pesma koja nije u Rimi, ali moram, ajde sad da se vrati kad sam već kod Rime. Kaže, nisam mogao ni zamisliti da napišem pesmu bez Rime. Život bez života nije život, ljubav bez žene nije ljubav, gitara bez žica ostaje samo drvo. I sad je ovo bitno. I nisam mogao zamisliti da zaslužujem život ovakav. Iako se opet rodim, biram ovaj isti, tako laka, težak.
biram i sunce i kiše, biram i rane i vidare, biram i noći i dane i biram tebe, a ne nju ili neku drugu. Biram roditelje ove svoje da slučajno drugačiji bio ne bi. Sve prijatelje, dušmane iste, staze prljave, tepihe čiste. Sve noći bez sna, prespavana podneva. I biram ovo telo, vodu s naše česme. Sve ono što se smeje i što se ne sme. I biram sebe ovakvog i ponosim se time. A sad stop, ja ne mogu da napišem pesmu bez rime. Međutim, sve što si rekao da ne možeš, onda napišeš kaput i onda vidiš da u stvari možeš da pišeš i da nije rima. I taj kaput je posebna pesma za mene. I sledeća zbirka će zvati Kaput. A šta će biti u toj zbirci? Ovde evo imamo Kroz život dušom, Pobeda sebe, Zahvala. Pa kaput je onako, kaput je kao život. Jer kaput jeste život. Sve do ga jedne dana, koga je možda znao samo iz viđenja, ne ostavi pored kontejnjera, neko nepoznat ga uzme i bez probe odnese da mu se nađe za sledeću zimu. Otkud toliko radosti u tom tvom pogledu? Radost što te vidim, što sam ovde. Kad vidim ovo sve, ovo prelepo okruženje i kad me neki maestro ovako vuče kroz razgovor i kad izvuče sve iz moje duše, to me zaista onako uveseljava. Sve to je teško, te tajne koje se nekad izgovore onako nesmotreno, teško je to izvući od jednog pesnika. Pa ne nije, znam šta vidiš, je, da, ali mada svi kažu da si izuzetno iskren čovek. Sad sam se setila nečega, to je kad si mi je rekao, ne znam da li je to bilo juče, prekjuče, mi zaslužujemo kraj koji imamo. I podsjetilo me i na ono naše lice govori o tome kakav je naš život bio. Šta stoji iza toga kada razmišljaš o toj temi? Kad razmišljam o kraju, pa vidi, kraj postoji osim, jedino kad ništa ne ostane iza tebe. Ovako nema kraja. Znači, kraj pravi je jedino, svako ima svoj kraj. U stvari, neko zasluži kraj onako kako je živeo. Ali to nije kraj. Jer taj ko je zaslužio dobar kraj, on će imati nešto iza sebe da ostavi kad duša ode. Mislim da se životom zaslužuje smrt i zaslužuje se život i ostajanje posle smrti. A mi nećemo imati kraja. Ti nećeš imati kraja, verovatno ni ja. Jer to što ćemo mi negde naših tih par grama duše otići, ne znači da će naše ove misije otići, da će naše zbirke otići, to će ostati i mi smo ostavili da ostane. Bio si po mnogim manastirima, da si razgovarao sa duhovnicima o ovakvim temama? Pa jesam, ali ja imam neko svoje mišljenje da mnogo znači zaista molitva, na primjer crkva kao uopšte kao građevina, znači gde prođe milion ljudi koji ostavi trunku svoje molitve, svoje želje, svoje vere. Mislim da su ta mesta čarobna. I ovo mesto je danas čarobno ovde, jer ovde, ko zna koliko, ovo je najstarija, koliko znam crkvu u Beogradu, i ko zna koliko ljudi je prošlo tu i ostavio molitve svoje. I to su mesta gde se čitaju i liturgije, i gde to su čarobna mesta. I to zaista zrači nekom drugom energijom. I kad veruješ u to i kad dođeš na tako mesto, onda ti se sve nekako otvara i daje ti snagu. Pogotovo ljudima kojima treba snaga u nekom trenutku. I tebi, povremeno? Meni često. Često i blizu sam Saborne, baš često odem tamo nekako. Čak volim da odem kad nisu jutrnje, kad nisu molitve i kad nisu liturgije, zato što nekako se osamim, ja imam svoj razgovor sa Svetom Petkom i sa Bogom i volim to da uradim često. Rekao si da vriš i da iskočio bi iz ove stolice. Kako uspevaš to da nekako smiriš, kanališeš? Pa nikako. Kako to? Nikako, jednostavno to sam ja, tako živim i tako je, uvek previše energije, uvek previše se dajem, uvek previše i očekujem, moram da priznam. Ali se vrati. Mada, danas sam ti rekao jednu bitnu stvar, kad si mi pitala za to humanitarno davanje tih prihoda i priloga, nikad ne dajem da bi mi se vratilo, nego ja vraćam. Meni je Bog dao i ja imam pravo da vratim
taj deo koliko ja hoću. Postoji jedna je čak i jevrejska, mnogo dobra izreka koju sam učio iz tog mog poslovnog života. A to je, kaže, dajte 10% od dobiti u humanitarne svrhe, imat ćete najboljeg partnera u firmi. Velika istina. I mi smo to praktikovali. Ranije, ja sam nekad uvozio sok od Aronije, onaj prvi kad je izašao i uvek smo Srećko i ja davali 10% od dobiti smo davali u humanitarne svrhe. Tačan si. Ne kasniš. Bolesno tačan. Kažnjavaš one koji kasne kako? Pa kažnjavam odlaskom. Dešavalo sam mnogo puta da odem. Baš zbog toga što je gustina života mi je velika, tako da ne dozvoljavam da mi vreme propada. I onda nemam toleranciju na kašnje. Danas sam došao, vidio se, par minuta čak i ranije. Ozbiljan si ti igrač, Marko. Nisam. Jednom sam pomenula tokom razgovora da mislim da si zaista posvećen otac. Šta želiš svoje deci kada je njihov život u pitanju? To sam već pomenuo, faktor sreće je najbitniji u odrastanju. Iako mislim da prvo imaš gene, imaš vaspitanje, ali taj faktor sreće je bitan i ja bih samo želao da imaju sreće koju sam ja imao. Koliko god moje odrastanje bilo teško, ja sam zadovoljan, srećan i ništa ne bih promenio. I da se opet rodim, sve bi ovo isto, to smo već pričali u onoj pesmi Bez rime. Treba prihvatiti život da je to nešto što si ti dobio i što je napisano za tebe i što je tebi dato. I onda ti ćeš upravljati time slobodnom voljom, ali ćeš, ako ti uzmeš volan u svoje ruke, svi ovi oko tebe će voziti gde treba da voze i onda nećeš imati problema. Znači, mora da imaš kontrolu nad životom, a ja ću im samo dati da znaju šta žele, da imaju dušu, da sačuvaju dušu u današnje vreme i onda je sve lako. Misliš da je to moguće, sačuvati dušu u današnje vreme? 100%. Jer nam idu neka bolja vremena. Pa obećava, ovo sad sa poezijom, kad vidim ko sve čita i kad, evo sad je republičko takmičenje u Derventi, u RS-u, govorenju poezije. I petro, šestro, dečaka i devojčica govori moju poeziju i to me rado. To znači, dešava se nešto, nešto se vraća. Ajda, još ima tih roditelja koji su od svojih roditelja sačuvali nešto da znaju šta je ispravno, šta je izvorno i šta je dobro. Umetnici su danas u totalno nezavidnom položaju. Totalno su bescenje umetnosti i to mi je toliko jezivo i žalosno da neki glumac koji je studirao, koji je na tim daskama ostavlja dušu, ima platu s kojom jedva može da preživi. I ja baš, znam da voliš ovu pesmu, da ti si obeležila. Kaže, kako danas preživeti od glasa pera? Knjige se ne prodaju, ne sluša opera. Trule daske pod nogama više vrede od glumčevog glasa. Imali za umetnički dušu ovo vremena spasa. Bog im je talenta dao, trebao ga je prepoznati. Kako lažni šamar nekom udariti, treba znati. Došli su dani kada ljubavni stihovi u bescenje idu. Danas skoro niko ne zna za Šekspira, a idu. Na kafanskoj harmonici više nema para, prodaju pesme šarlatani bez duše, dara, nema više ljudi, gospode, pravih boema. Sahranjujemo knjige. Hoće li deca znati šta je poema? I to je ključ svega, da vratim umetnost, da to vredi. Kod nas karta košta par eura. Odeš u New York, na Broadway, gde je sve komercijala i tebi to košta, ne znam, par stotina dolara. To je tužno, to je žalosno. E, to ne dozvoljavam i to mora da se vrati. Tužno je i to što smo izgubili veliki broj umetnika, važnih, vrednih ljudi, a i ovih običnih ljudi za vreme ove korone. Mnogo velikane otišlo. I ti si napisao takođe pesmu posvećenu njima. Dakle, ne dodirujte samo tvoje tuge i boli, već i boli. Ma, tuđe, čak i više nekad i više tuđe. Jednostavno, toliko mi je bilo jezivo kad su se mreže pretvorile u čitulje. Svaki dan su nekog ispraćali. Čak sam ja našao dosta ovih svojih slika kad sam radio kao gimnazijalac, kao novinar biltena na danima komedije u Jagodini. I sad sam vidio Peca i Edus, Boris Komnenić, znači velikani kojih više nema. I kaže, šta je ovo, svaki dan odlaze velikani, molim te Bože uspori, bar na mesec stani. Slike su samo crno-bele, zar je moralo, zar je svima vreme da se sele.
Ne pamtim ovakvu tugu u vazduhu i dalje klonemo već klonulom duhu. Zar je vreme za kraj onih koji su za večnost? Zašto svi sada, gde je tu pravednost? Odlaze velikani, glumci, pevači, ljudi. Suzama našim o njihovim delima se sudi. I putujte bardovi, umetnici, bojemi pravi. Rano je, tužno, ali se pravi nikad ne zaboravi. E, to je ono za život posle života. I da kažemo da ćeš uskoro imati jedno veče, vrlo važno, u Beogradu. Dva. Izvini, da, to je promenjeno na dva, s obzirom da su prodate sve karte. To je 22. maja u Kombak dvorani, zvaće se MTS dvorana već za par dana. Biće u Lisabonu to veče poezije, imaću drage glumce, goste koji će govoriti poeziju, imaćemo, malo ćemo pevati, malo gledati delove iz filma, pošto ta, te poetske večere kod mene ne izgledaju klasično kao ostale, nego se meša, malo se pušta iz filma nešto, malo se peva, malo se ostane posle toga, pa se napravi neka lepa žurka. A zbog velikog interesovanja prodali smo za dva dana sve karte, verovali ili ne, i sad ovo zvuči kao estrada, ali zbog velikog interesovanja 28. smo ponovo tamo. Dakle, tamo te slušamo, gledamo, a ja bih da na kraju ponovo čujemo Petru, koja je sigurno oduševila naše gledalce, jedan spot koji ste snimili, da, zajedno sa tvojom suprugom Ivanom, prelepom, pa da završimo ovu emisiju. Da li bi nešto dodao za kraj? Pa, ja prvo želim da se zahvalim i da kažem da je lep dan bio i ova pesma se zove Lepota. Ja ću prvu strofu. Lep je dan bio, nekako sam osjetio da sam svoj, da mogu. Lako je sa dva roga, ja divim se jednorogu. A ostalo će Petra. Hvala Marko na gostovanju. Hvala te, u emisiji Dok anđeli spavaju. Lep je život, nekako sam naučio da u njemu vlad. Svi očekuju propast, ja se ne dođi nadam. Lep je san, svi da se sad probudim, neću sećati, neću ličati, šta bi bilo svi sada susuti. Lep je o stih, da umem se, da treba da glasam, jel tih? Ajde lakše ti se beru, nosta mene u lepotu speru.